Druga runda i Ema ponovo nije imala sreće. Mislim da danas ima loš dan. Kvadratni sladoled, okrugla lubenica i trouglasta ljuta paprika. Da, veoma je ljuta. Moram hitno da se rashladim. Kako dobro. Konačno sam odvadila sve koščice. Sad mogu mirno da je pojedem. Kako ukusno. Joj, stvarno gorim. Drugi zalogaj. Još gorije nego prvi. Fuh, sad je mnogo lakše. Zar sam zaslužila da patim toliko? Užas. Jau, mozak mi se smrznuo. To je nemoguće. Zato što ga nemaš. Ej, devojke, pobedio sam. Opet nemam sreće. Još jedan krug i nova hrana. Ovaj put Andy ima problem. Lily se raduje da je dobila hamburger. A Amy je srećna jer ima kukuruzni čips. Špagete bez kuvanja? Ups, mogu polomiti zubi. Kakav sočan i ukusan hamburger. Topi se ustima. Jau, utrnula mi je vilica. U pomoć. Da, tako je mnogo bolje. Pa šta da radim ja s ovim? O, jel sad bolje? Ne, isto je. Još jedna, i ova, i još ova. Dođite mi. Eto, gotovo, posljednja. Ja sam šampion, konačno. Da, pobedila sam. Nova runda i za sad je nerešeno. Torta, keks i luk. Mislim da je očigledno ko je gubitnik. Ukusno. Keks je baš super. Kakav užas. O, meni se sviđa ova runda. Jo, imam ideju. Dodat ćemo malo suza Emijevom osmehu. Fantastično je. Da, drugarice, ekstra. Ej, šta je to? Lili? Nemam pojma o čemu se radi. Nećete ništa dokazati. I još jedna ideja. Kako jesti luk i ne plakati? Da. A sad brzo jedemo luk. Tako je. Još malo. Keks se završio. Opet sam pobedio. Pa zašto? Zašto sam toliko patila? Da, i ja sam dobila malo tvoje patnje. Od sad ću uvek da pobeđujem. Bolje se predajte odmah. Juhu! Ukusno i zdravo.
Іди да почнемо. Мої омілені колачі, обожавам вас. Свеже воче, то є тварно кул. Отваримо, ліжемо. Так, како се може јести празен хлеб? То није уопште лепо. Убрзавам се. Јуху, победила сам. Па ето, украла си ми титулу. Превише сам уживала у јелу, па сам сасвим заборавила на брзину. Али шта је то? Шта се десило? Potpuno sam zaboravila da sam alergična na voće. Nisam trebala toliko da žurim. Još jedna runda. Limeta, manšmelov i šargarepa. Ali, Emi sve odgovara. Kako kiselo, uf! Ups, kome se ovo može svidjeti? Utrnula su mi usta. Pitam se zašto toliko volim šargarepu. Možda sam postala od zeca? Još malo. Moram da pojedem nešto slatko hitno. Ne, nemoj ni misliti o tome. Neću da se delim. Opet sam pobednik. Zašto ti? I ja sam pojela sve, eto vidi. Ali ne baš sve, trebalo si da pojedeš do kraja. Šta su dobili ovaj put? Nar kod Lili, čokolada kod Andy i pita kod Eme. Izgleda da su svi zadovoljni. Kakva lepota. Čokolada, obožavam je. Kako da ga otvorim? Kubiću, moram da požurim. Aha, ubrzavam se. Istovremeno, da u isto vreme. Nerešeno, a Lili je na posljednjem mestu. Gledaj kako se to radi. Sok od nara, to je najbolje što se može napraviti od voća. Uživaj. Kakav miris. Ukus je još bolje. Hvala, Andy. A mi idemo dalje. Sandvič, to je super. Taman sam ogladnila. Kobasica, šta može biti bolje? Pitam se, da li su ovi što smišljaju izazovi svesni da mrzim kajganu? U stvari imam ideju. Sad je bolje. Šta? Je li ovo med? Med? Šta se desilo? Kako ukusno. Dobro, probaćemo. Vrlo čudno. Ukusna runda.
Društvo je oduševljeno. Lizalica, suši i čokolada. Šta može biti bolje? Wow! Yeah! Neka bitka počne. Sjajna runda. Kako je dobro. A gdje je drugi štapić? U redu, pokušat ću sa jednim. Aha, stavit ću ga ovako. Japanci se nisu sjetili toga. Treba li dati brže? Ne, gubim. Pa kako to? Eto, opet sam posljednja. I konačno, finalni krug. Šta ih čeka? Za desert. Marmelada. Žele. I pizza. Wow! Mislim da ovaj krug nije gori od prethodnog. Samo Andy se ne dopada oblik njegove hrane. Pa vreme da počnem. Čudno, ovaj žele se uopšte žvače? Pa to stvarno nije loše. Opet, zašto stalno dobijem nešto ljuto? Opet ova paprika. Zašto opet meni? Brže, još brže. Žvači, žvači, žvači. Sad bi dobro došao led. Lili, Emma, nemojte džabe da žurite. Kako, zašto? Kako to radi? Bravo za pravog šampiona. Hvala, hvala. Tako mala Fanta. Eh, šta da radim sa njom? Wow, a kod mene je ogromna Fanta. Cool. Bolje pogledajte šta sam ja dobio. E, to je stvarno cool. Hej, zašto se Zaku toliko posvećilo? Pa dobro, dok se on raduje, ja ću popiti svoju Fantu. Jau, iz flaše izlazi žele. Jedva čekam da ga probam. O da, kako slatko. Ups, izgleda da sam slučajno progutala flašicu. Bravo, Monika, sve si popila. U redu, sad je more. O da, obožavam Fantu. Jao, to je mnogo ukusno. O, na dnu je ostalo još malo. Treba popiti sve do posljednje kapi. Jao, jezik mi se zaglavio. O ne, Zak, treba mi pomoć. U redu, daj mi flašu. Vučem i... Hej, šta si legao ovdje? Šta to radiš, Zak? Boli me. Ups, izvini, Wendy. Hajde, pobrini se bolje za svoju Fantu, Zak. Vrlo rado. Od čega da počnem? Pokušat ću da stisnem flašu ovako. Jao, nešto neće. Jadni Zak, a Fante je tako blizu. Smejte se koliko god hoćete. U redu, stop. Imam ideju. Uzet ću i nagnuću flašu. Ovako. Wow, žele stvarno izlazi. Dok Zak ne vidi, probat ću malo. I još malo. Da. Ovako. Ukusno. Šta je to bilo? Odlično, uspelo je. Jao, Wendy. Pa izvini, nisam namerno. U redu, vreme da jedem. To je prelepo. Hoćeš da probaš možda? Sva
sam lepljiva sad. Užas. Jao, pa oni su napravili šou ovdje. Sladoled Baskin Robbins, ali zašto tako mali? Obožavam sladoled. Pa gotovo od jagode. Jao, šta je to Monika dobila? To je moja kanta sladoleda. Samo moja? Da, da. Juj, kako je hladno. Da si vidjela sebe, Monika. A sad, Wendy, jedi svoj mini sladoled. Pa baš te zli. U redu, počet ću da jedam. To je mnogo ukusno. Jao, ovom kašikom ne mogu ništa uzeti. Šta da radim? Da, znam. Samo ću je okrenuti drugom stranom. Genijalno. Kakav bogat ukus. Oduševljena sam. Kako lepo jede, blago njoj. O ne, nema više. Tako brzo sam sve pojela. Pa šta da se radi, Wendy, ali sad je moj red. Uzimam kašiku i... Joj, zaglavila se. Op! Izvadio sam ceo sladoled odjednom. Pa započinjem degustaciju. Prelepo. Blago njemu. Volela bih da probam bara malo. Da, imam ideju. Čudan osjećaj. Kao da se neko krije iza mojih leđa. Ne razumem. Aha, znači eto ko mi krade sladoled. Imam te, Wendy. Izvini, Zak, samo sam malo probala. Hej, boli me. Gotovo, ne ometajte me. Nastavljam da jedem. Ostaje mi samo da gledam. To je to, završio sam. Hajde, sad ti, Monika. Konačno. Jo, kakva je to kašikica? Vrlo mala. Pa dobro, bitno je da imam veliki sladoled. Predobar je. Pitam se koliko brzo će se umoriti od jedenja. Jo, jesti postaje sve teže i teže. I tako mi je hladno. Pokušat ću da poližem kantu iznutra. Šta to radi? Mislim da joj treba pomoć. Sad ću... Hvala, Zak. Skoro sam se potpuno smrzla. Jao, izgleda da se Monika pretvorila u ledenu statuu. Wow, kako lepo. O, zašto je moj konj tako mali? Jao, kako je sladak. Pogledajte. Pa, šta da se radi? Počet ću. Stavit ću zavoj. I... idemo. Zak, nešto ti ne ide dobro. Hej, šta je to? Šta bit će tako mali? Znam, samo ću skinuti konja. Da. A šta je unutra? O, da, evo ih, moji omiljeni slatkiši. Obožavam. Hej, zašto me tako gledate? Hajde, Monika, sad ti. Vrlo rado. Gde je moj zavoj? Stavljam ga. Prvo se moram prilagoditi. Šta to radi? Jedan tačan i jak udarac. To, jo, boli me. Konju, pazi se. Gotov si. Eto ti, eto. Pa, šta je tamo? Juhu, evo moje nagrade. Slatkiši. O, da, obožavam. Super, bravo, Monika. Sipat ću sve do kraja. O, da, blago meni. Zadovoljna sam. O, tvoje zubi, Monika. Sad su kao duga. Cool. Pa, Wendy, ostalo si samo ti. Prva stvar, zavoj. U redu, spremna sam. Sad ću... O! Tako, eto, eto još. O! Wow, ovo je more.
ukusnih stvari. Blago meni. Kupam se u skito s bombonama. Hej, Wendy, moramo ozbiljno da popričamo. Oho, koliko bombona ima. Da, ovdje će biti dosta za sve nas. Odličan challenge. Jao, lizalica. Sigurno će biti vrlo okusna. I ja imam lizalicu, ali je mnogo veća. Je li to velika? Pogledajte šta sam ja dobila. Veće od tanjira. Kako cool. Devojke, mislim da sam se zaljubila. Ja ću prva jesti. Bar negde moram da budem prva. Lizalica je ne samo lepa, već i zabavna. Iako je bolje lizati nego se igrati s njom. Šteta što je tako mala. Tako se brzo završilo. Monika, možeš da počneš? Vrlo rado. Ali neću je samo lizati, smislila sam nešto bolje. Sad umjesto jedne velike lizalice imam puno malih bombona. Zar to nije cool? Devojke, nemate pojma koliko sam srećna. Oduševljena sam. Verujem ti. I ja bih rado pojela još. Kako lepo jedeš. To je to, završila sam. Lucy, sad je red na tebe. Čudno, nešto nije u redu sa njom. Izgleda da je se stvarno zaljubila u lizalicu. To znači da je sad naša. Hej, šta ste uradili? Ko vam je dozvolio da mi dirate moju lizalicu? Brzo mi vratite sve što ste ukrali. Kate, rekla sam ti da mi daš sve. Devojke, morat ću da pribegnem magije da vratim lizalice oblik. Eto, moja bombonica je cela. Neću dozvoliti nikome da te dira. Čak zabranjujem vam i da gledate u nju. Cicija, moraš da se deliš sa prijateljima. Jo, čudno. Zalepila sam se za nju. Ali zašto? Ovdje nije hladno. Moram odmah da se odlepim. A? Eto šta se dešava nevaljalim devojkama. Tako je. Pogledaj koliko sad imamo bombona. Cool. Devojke, imam čitavu kantu ukusnih crva. Zar to nije cool? Kod mene nije kanta, ali nije ni to loše. A ja imam samo jednog crva. Devojke, dozvoljavam vam da mi zavidite. Što bih ti zavidili? I mi imamo slatkiši. Neka imam samo jednog crva, ali je i dalje ukusan. Još se mogu igrati sa njim. Znate li da se uz pomoć crva obično peca? Pitam se koga ću uhvatiti. Devojke, ne galamite, nemojte uplašiti ribu. To, nešto sam uhvatila. Jao, to je stvarno riba. Ali pošto sam imala žele crva, uhvatila sam žele ribu. To je još bolje. Ova ribica je lepa, slatka i ukusna. Usput, ona je već pojela mog crva. A nju ću da pojedem ja. Jao, super. Da, da. Tako da sam i ja imala sreće. Lucy, sad si ti na redu. Neću ni ja ih jesti. Kate, možeš li da mi pozajmiš štap? I ja želim da naučim da pecam. Nadam se da ću uhvatiti nešto mnogo dobro. Naprimjer, žele ajkulu. Ili ćeš uhvatiti lukavu, Kate? Moraš paziti na mamac, inače ga mogu ukrasti. Što? Jo, nemam crve. Gde su? Kate!
Kako te nije sramota? Vrati moje crve na mesto. Ako insistiraš, u redu. Odmah. Eto ti. Uj, Kate, da li si normalna? U tvoje pljuvački su... Neću da ih jedem. Monika, kreni ti da jedeš tvoje crve. Upravo si, vreme. Meni ne treba nikakav ribolov. Samo ću da uživam u svojim slatkišima. Devojke, to je nešto neverovatno. Moram da pojedem sve. Stavit ću usta najviše što mogu. Onda ih sigurno niko neće ukrasti. Kako ukusno. Monika, možemo li i mi da probamo? Ne. Neću vam dati ni da pipnete moju hranu. Lucy, imam ideju kako da se osvetimo ovoj cici. U tome će nam pomoći ljuti sos. Tako je, odlična ideja. Pitam se kako će se joj svideti ljute bombone. Mislim da će biti oduševljena. To je to. Kako lepo. Ne želim da se zaustavljam. Jao, nešto nije u redu. Zašto je tako ljuto? Naš prank je uspeo. Sad će Monika uvek da se deli sa prijateljima. Znači, zbog vas za malo nisam izgorela. Zbog vas su mi se rastopili crvi. Eto vam. Sad izgledate mnogo bolje. Baš vam lepo stoji plava boja. Fuj. Zašto imam najmanju flašicu? Jer najveća je kod mene. Nadam se da je unutra nešto ukusno. Ja imam malo manju flašu, ali sam sigurna da je unutra neki slatkiš. Jel ste li nekad vidjeli tako malu flašicu? To nije fair. Ja ću onda da počnem. Nadam se da je žuta ne zato što je u njoj sok od limuna. Jao, pa to je žele. A žele je uvek ukusno. Oduševljena sam. Blago tebi, baš cool. Devojke, to je nešto nevjerovatno. Spremna sam da uživam u ovom želeu ceo život. Ali, nažalost, nema više. Zašto mi takva kazna? Znači, loše si se ponašala. Ja imam veliku flašu. I sigurna sam da je moj ljubičasti žele mnogo lepše od tvog žutog. Kakva lepota. Nikad nisam probala ništa bolje. Žele ima ukus šumskog voća. Popit ću sve do kraja. Lucy, kako te razumem? To je jako ukusno. Što? Kako sam brzo sve pojela? Ostalo mi je samo malo na samom dnu. Moram ga dohvatiti. To nije tako teško. I što je najvažnije, baš je ukusno. Oduševljena sam. Kate, ti si najbolja u turanju prsta u flašu. Šta se sve može uraditi zbog želeja? Želim još. Jau, zaglavio mi se prst. Što da radi? Glupa flaša. Aj, izlazi. Joj, mislim da sam ostala bez želeja. Ali svejedna sam zadovoljna. Monika, sad je tvoj red. Kreni. Napokon ću da ga probam, jedva čekam. Joj, flaša baš bolno udara. Po glavi.
Mislim da će mi biti lakše pojesti žele nego vama. Imam ga više. Mogu ga samo iscediti. Čudno. Zašto neće da izađe? Mora da se cedi. To je žele, mekano je. Hajde. Evo ga. Krenulo je. Već ga vidim. Sad treba samo prevrnuti flašu. Wow, izgleda mnogo lepo. Devojke, u raju sam. Dugo nisam jela nešto tako ukusno. Šteta što i tako velike flaše nije dovoljno. Želim još. Žele je mnogo dobro, ali malo lepljivo. Nema veze. Ili ipak ima. Moje ruke zalepili su se za sto. U pomoć, šta da radim? A? Monika, ne znamo kako da ti pomognemo. Ne brinite, ovdje sam. Sa mnom je sve u redu. Samo što sam pokvarila sto, ali moje ruke su i dalje zalepljene. Šta da radim, recite mi? Sad su Monika i sto jedna celina. Wow, slatki vatrogasni aparat. Moram odmah da ga probam. Sviđa mi se. Hoću još. Tako malo. Treba mi više. Mislim da ću pojesti svoju ruku. Sad si ti, Ema. U redu. Wow, dobila sam isto što i ti. Nadam se da će se i meni svidjeti. Prskaš pored usta. Pa šta? I ovako mi se sviđa. Hajde da probamo zajedno. Otvori usta, a ja ću da prskam. Ali ne ono na što misliš. Neka pena party počne. Ne razumem, zašto sam sva u peni? Nemam pojma. Hajde da otvorimo zajedno. To su hot dogovi. Imam plavo viršlo, a ti crveno. Hajde da probamo. Prvo stavljamo sos. Volim kad ima puno kečapa. Savršen hot dog. Ostalo je još sosa. Pojašću njega. To je to. Onda je red na mene. Plavi kečap me malo plaši, ali morat ću da probam. Gleda baš neobično. Džabe sam se plašila, ovo je mnogo ukusno. Šta je s tobom, Ema? Oduševljena sam. Joj, još sam i plava. Kakav užas. Da li je to stvarno WC šolja? Uopšte mi se ne sviđa. Ima nešto unutra. Da vidim. Aha, to su pucketave bombone. Stavit ću lizalicu u njih. Prelepo je. Želim još. Tu je još jedna lizalica. Cool. Vidim da ti se mnogo sviđa. Naravno.
Eto, nema više. Onda je red na mene. Tako sam i znala da ću dobiti plavu vecešolju. Oh, zašto si pustila vodu, Mary? Tamo su bile moje bombone. Jo, sad ih nema. U redu, rešit ću taj problem. Ili ću se osvetiti. Razmisli malo o svom ponašanju, Mary, a ja ću da pojedem tvoje bombone. Stvarno je ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Kakve dugačke bombone, wow! Blago tebi! Pitam se, da li su ukusne? Mnogo. Znaš, Ema, podsjećaju me na palice za bubnjeve. Juhu, to je tako zabavno! Bravo! Svaka čast! Hvala, hvala! Hajde da vidimo šta si ti dobila. Ok. Kao što sam i mislila, isto što i ti, samo plavo. Sigurna sam da su također ukusne. Želim još! Šta je to? Ema, pogledaj! Jau, to je zmija! Ne mogu da verujem, to su sveže jagode! Wow, to je prava sreća! Pogledaj kako je lepa! Još i miriše na leto! Priznajem da ti zavidim malo. Imam jednu ideju. Eto, od toga ću da napravim masku. Mogu da se opustim i da jedem istovremeno. Cool! Nadam se da sam i ja dobila jagode. Upravo sam. Hoćete da napravim koktel od jagode? Dajte mi moj blender. Thank you. Stavit ću jagode. Zatvorit ću ga. I uključit ću na najjaču. To je to. Plavi koktel izgleda mnogo lepo. Nemam reći. Prelep je. Ostaje samo da probam. Osećam ukus plavih jagoda. Baš je neobičan. Neobičan? Neobično će ti biti kad dodam papriku u tvoj koktel. Vidjet ćemo šta ćeš reći. Zašto je tako ljuto? U pomoć! Gorim! Ja nisam uopšte kriva. Ovaj put ću ja početi. Plave ruže su predivne. Još su i jestive. Wow, prvi put vidim takve. Jao, kako su slatke. Čak mi je žao da ih jedem, ali ne mogu da odolim. Prelepo je, super. Mogu li da probam? Naravno da ne. Pa dobro, hajde da vidimo šta je kod mene. Prave ruže, baš lepo. Hoću i ja pravo cveće. Izvini, moje su. Šta to radiš, Mary? Negujem svoje cveće da mi traju što duže.
хочу взяти одну ружу себе. Склони руки. Уреду, уреду, не мой. Нечо тако више да радим. Видет чемо. Сладкий гел. И код мене само црвени. Вероятно, са укус мишня. Хайде да пробума. Вау, какве добре кашике. И мене се свиѓа. Мислим да у нима ће гел бити још боли. Тако се лепо лије. Нечу да се заустављам. Извинјем, не могу да одолим. Јоу, опет си све покварила. Нисам, само сам пробала. А сад ћу да пробам свој гел. Узгред, кашика ми неће требати. Поješћу је на крају. Дала сам да ћу понудим нешто занимљивије. Хочеш да поједеш мој гел? Наравно! Послужит ћу те, али не баш са тим на шта мислиш. Дачу ти пасту за зубе. Како си љубазна, Ема. Хвала. Јау! Одвратно! Мислила сам да ћу ти се допасти. Хајде заједно. Гумене бомбоне. Да, то су они. Спремна сам да пробам прва. Погледај колико их има. Још и сладки гел. Треба да го отворим. Тако је боље. Питам се, какав укус има тај гел? Свиђа ми се, али не разумем нешто ме подсећа. Можда на лепак? Да видимо, да ли ћеш сад моћи да пробаш своје бомбоне? Па, доста прича, морам да намажем бомбоне и да их пробам већ једном. Одлична комбинација. Спремна сам да наставим. Душо, дођи код мене. Залепило се. Изгледа да јесте. Јоу, моје чело. Упс, ни успело. Јеси ли то намерно урадила? Знала сам. Престани да плачеш, што ми квари апетит. Хочу ја да пробам своје сладкише. Црвени гел и црвене бомбоне. То је сигурно укусно. Не буди тако сигурна. Држи моју стару гумицу за брисање. Прелепо је. Хочу да поједам све до краја. Нешто ни у реду. Ово ни моје бомбоне. Тако си проницлива, Мери. Лјута сам на тебе. Где је наша храна? Вау! Како огромна жвака. Никад такву нисам видела. Имаш тако лепу боју. И мене се свиђа. Укус је невероватан. Можеш ли мало брже да звачеш? Иначе заспаћу. Мислим да ћу мало успорити. То ми је довољно за сад. Одлично. Значи, ја могу да почнем. О не, овде је пуно љуте паприке. Надам се да нећу згорети. Како је љуто. Видим да знаш да се веселиш. Ово је за тебе, Моника.
Hvala, ne treba mi. Opa, žvaka! Jedva sam se izvukla. Izgleda da to nije bila žvaka. Ups, baš je neudobno ispalo. Nova porcija, cool. Imam ukus kole. A ja? Pravo pico. Tako je sveža? Kao da je upravo izvađena iz peći. Ne diraj je. U redu, žvaka ću svoju žvaku. Pitam se, da li će puknuti ako dodam mentos? Monika, probaj! Hvala! Uspele! Koli mentos, to je najbolja kombinacija. Wow, pravi automat sa žvakama. A kod mene sa bombonama? Dobro je što sam uzela metal. Oh. Kako puno! Tako su ukusne. I ja sam uzela novčanik. Ali je prazan. Šteta. Nema veze. Znam gde da nabavim sitninu. Što to radiš? Pa to je moje. Više nije, Suzy. Zamenila sam sitninu na žvake. Pa to nije fair. U izazovu sve je dozvoljeno. Odlećem. Ćao, čao, Monika. Tako ti i treba. Jel vidiš ovo? Cela kanta sladoleda. A ja sam ponovo dobila žvaku. Mogu li ja da počnem dok mi se nije sladoled istopio? Ova kašika će biti taman. Kako je hladno. Šta je s tobom, Suzy? Drži se, sada ću te zagrejeti. Ne, moj sladoled se pretvorio u roze baru. U stvari, trebalo bi ona da bude ukusna. Liči na milkshake od jagode. Pitam se, šta će se desiti ako podgrejem moju žvaku? Ups, izgleda da nisam trebala to da radim. Izgleda odvratno. Takve lepe boje. Super. Ajde da vidimo šta je unutra. Izgleda da smo obe dobile žvake. To je dobra prilika da napravimo još jedno takmičenje. Okay. Nemam ništa protiv. Ajde. Nešto nije u redu sa mojom žvakom. Veoma se teško duva. Morat ću da eliminišem Moniku. Sigurna sam da će sada biti mnogo bolje. Ali to nije fair. Već je kasno nešto menjati. Kakva zanimljiva žvaka. Super! To je definitivno bolje od paste za zube. Uvek ti nešto smeta, Monika. Nauči da uživaš u životu kao ja. Otvaraj usta, sada ću te razveseliti. Hvala. Sad pomozi meni. Pa ne, to bi bilo baš dosadno. Šta si uradila, Monika? Zato sada baš lepo mirišeš. Jel tako? Drži se. Sada ćeš i ti da si ješ od čistoće. Ups, izvini, malo sam preterala. Cela kula od žvaka. Ekstra. Moje je svakako bolja. Počni prva, Suzy. Vrlo rado. Ne mogu propustiti priliku da probam žvaku od jagode.
Vidi kako je lepa. Veoma bogat ukus. Ja, sada i ja želim da je probam. Ja, sve si uništila. Pripremi se za osvetu. Stani. Ne radi to. Sama si tražila. Mislim da preteruješ. Samo Kit Kat me može smiriti posle ovoga. Kakve divne krofne. Ima još nešto. Izgleda kao dugmat. Dobro što sam i ja dobila žvake. Savršena se slaže sa mojom krofnom. Samo si imala sreće. A ti nisi. Dakle, nemoj zavideti. Ne žuri. Prvo dodaj dugmat. Lako. Eto, vidi. Jesi zadovoljna? Kako tvrsto. Jao, slučajno sam. Ali nije mi krivo. Zdravo. Mislim da nam treba hrana. O ne, samo ne leva paprika, molim vas. Imam osjećaj da će biti vruće. Meni sigurno. Ok, ja ću da počnem. Jedna leva paprika i puno paste. Nadam se da će ispasti dobro. O, o, vruće! Pa i nije toliko strašno. Sad mogu da pojedem ostalu pastu. Dobro, ako je Mary uspela, mogu i ja. Toliko si smotan, Angie. Nisam to ja, paprika je za sve kriva. Joj, šta će biti sa mnom? Ajde, bitno je početi. A, gorim! Dobro je da uvek nosim sa sobom vatrogasni aparat. Eto, požar je ugašen. Hvala, Andy. To me podseća na pena party. Opet nemamo hrane. Sad će sve da sredim. Wow! What? Mary, pa zašto si mi dočarala samo jednu krofnu? Zato što 100 krofni sam sad čuvala sa sebe. Pa to nije fair. Ovde sa svim nema šta da se jede. Samo par griza. Zato si brzo završio. Sad, Jess. Što tu radiš? Razmišljam s koje krofne da počnem. Uf, ujela sam prst. Oh. Nisi trebala da žuriš. Ok, sad je moj red. A šta ako malo žonglirati? Uvek sam htjela da probam. Pazi, Mary, ne ide ti dobro. Eto, gledaj šta si uradila. Ups, ups, izvinite. What? Molim, šta će nam balun? Wow, lizaljka je unutra. Ekstra. Kako je ukusno. Uf, uf. Moji zubi. Hoću ja lizaljku. Daj mi štapić. Ima ih puno, juhu. Opa, mislim da će ovako mi biti mnogo lakše da ih sve probam. Ima puno različitih ukusa. Sad ja. Wow! Ti si dobio najviše. Cela činija, pa to je mašta. Mogu da se kupam u njima.
Sjajna ideja! Ajde da poželimo nešto slatko. Uspeli smo! Čokolada! I moš sreće! Ne mogu da se zaustavim, toliko je ukusno! Jupi, imam puno čokolade! I već znam šta će da napravim od nje. Stavit ćemo u mikrotalasnu na par sekundi. Mislim da je dovoljno. Cela čaša tople čokolade. Nedostaje mi samo slamčica. Prelepo je. I još je lepše to u čokoladu. To je super. To je to, sita sam. Gledajte. Imam sreće danas. Au, koliko čokolade. Blago meni. Sad ću da napravim ogromnu kulu od njih. Izgleda dobro. Složim se. Mislim da je vreme da se pojede. Nemaš ništa protiv moje pomoći? Mary, sve si polomila. U stvari, šta ima veze? Bitno je da je ukusno. Šta mislite, šta će biti ako pritisnem dugme? Kola, super! Ne mogu da otvorim. Joj, još to polomila sam. A šta ako uzmem bušilicu? Pa zašto se kola ne lije? Izdaja! Sad sam sva mokra. Sad je moj red pritiskati dugme. Koliko flaša! Osjećam da će mi ponovo trebati slamčica. Bravo, to si dobro izmislila. Da, sad ti mogu da pijem ih sve u isto vreme. To je to. Ostao sam samo ja. Wow, ceo zid od kole. Prvi put ovo vidim. Sad ću to sve da popijem. Još samo ovo i počinjem. Andy, imam iznenađenje za tebe. Mentos! Sad će biti prava eksplozija. Šta si uradila? Ups, izvini, nisam mislila da će biti toliko jako. Pizza, cool! Napokon ćemo se najesti. Ali prvo treba da dodamo sir. To je druga priča. Ajde da probamo. Predivno je. Treba i meni sir. Sigurna sam da će s njim pizza ispasti sjajna. Već osjećam kako je ukusna. Upravo si, preukusna je. Koliko je pače sira? To mi treba. Ubrzavam se. Još malo i otpašće mi ruka. Spava mi se. Mary, ovo je dobra prilika da se još malo najedemo. Ne možemo propustiti takvu priliku. Koliko sira! Ovo je super. Molim? Gde mi je pizza? Opa, hot dog!
Jao, dobila sam samo jedan. Zato ih je Mary dobila previše. Pa dobro, ovaj put nisam imala sreće. Probat ću šta sam dobila. Ovo je dobro. Moram proveriti. Andy, pa ti si smotan. Nisam ja kriv što su ovi viršli toliko klizave. Ne bih htjela ovo da ponovim. Ne znam kako da ih ugrizem. Imam ideju. Treba mi veća kifla. E, ovako. Mnogo je bolje sad. I ništa ne ispada. Eto, posljednje pače. Bravo, svaka čast. Imaš dobar apetit.